Gospodine Vidović, cilj opravdava sredstvo. Kad ne može Muhamed Bregu, onda Breg Muhamedu. Puni smo događaja, a malo novinara, tako da se zahvaljujem da ste posle konferencije za novinara došli ovde, a i dugo se nismo videli. Ja sam u najavi ove utakmice rekao da se igra prvenstvo koje je po mnogo čemu čudno i da će tek kasnije doći na naplatu to ko je igrao, ko nije igrao, ko je poražen, ko je pobedio, jer se tu sad bodovi uzimaju. Savez, zvao sam glavne ljude, niko ne objašnjava šta se to s Reckom desilo i zašto je napustio, jer smatram da ovako do kraja nije regularno. Ali vidim kako me gledate, to vas malo interesuje. Vas interesuje teren, ovi mladi momci, vrtić vaš, kako sam ih nazvao, i utakmica protiv Jagodine. Uz ovo pitanje podsjetit ću da ste ih tamo razbili, ali to je bila trening utakmice, bilo je 6-0 za vas. Novo sam rekao. Da. Hvala na pozivu pre svega. Pa upravo tako, mislim da ove stvari na koje ne možemo da utičemo, da na ovu prvu konstataciju, da samo kratko nam neko svoje mišljenje. Meni je pre svega žao što je Dinamo napustio ligu. I zbog same regularnosti lige, i zbog toga što stvarno mislim da je to jedan klub koji bar u ovom rangu treba da ovaj funkcioniše i bitiše i da je to jedan veliki grad koji treba da ima možda i ekipu kao i ovaj i tradiciju ima i kao i Pirot sigurno neki potencijal za više. Međutim, to su neka njihova dešavanja i na to ne mogu da utičem, pa ne mogu time se bavim, ali je ovaj poražavajuće da je jedan tako kao veliki centar. Kao čovjek iz fudbala. Jeste, da se to dešava, žao mi je stvarno. Ovaj drugi deo isto totalno tačna konstatacija, nas zanima samo u ovom momentu Jagodina, kao što će nas za 2-3 dana zanimati ta sljedeća utakmica. Imali smo tu utakmicu sa njima u pripremnom delu u sezone, odnosno u pripremama, jednu ubedljivu pobedu, malo specifična utakmica na veštačkoj travi na nekim uslovima da mi nismo ovaj navikli da igramo, međutim, eto, to je bilo kako je bilo. Dosta ubedljivo smo ih dobili, možda u prvom delu nekoj egal utakmici, u drugom smo bili dosta bolji, ali negde što ono sam rekao, ima sigurno 10 dana igračima da ta utakmica nikako ne sme danas. Pa ne sme da bude kriterijum nikako. Da bude kriterijum, jer to neće sigurno biti tako i neće biti ni malo lako. Ja se stvarno nadam, a vidim i kroz ovaj pripremni period od 14 dana, jer smo imali smo tu pauzu u prvenstvu, baš zbog branja koje smo pominjali. Vidim jednu ozbiljnost kod njih, vidim jedan dobar motiv za rad i eto, nadam se da će da su shvatili to što su i svesni su i pametni su, znači da je ta svaka utakmica za sebe, a pogotovo prvenstvena i prijateljska, ne mogu da se odmere. Da. Tako da, Ja stalno apostrofiram tu mladost i ove mlade momke, valjda želeći da i na ovakav način utječem na njihovu ozbiljnost, na njihovu želju, na njihovu borbenost i da to može tokom prvenstva da bude jedan od vaših aduta. U kojoj meri i na koji način oni prihvataju to, s obzirom da im dajete značajne zadatke i da li smatrate da će to na proleće biti nova vrednost Radničkog? Ja se nadam, da li će da bude, to ćemo da sačekamo. Ako merimo po nekim pripremnim utakmicama, ako pogledamo prvo kolo, i ako pogledamo čak i ovu utakmicu koja, opet kažem, nije koju smo odigrali u međuvremenu u Dimitrovgradu kao neku pripremnu i premostili tu pauzu u prvenstvu, vidi se da ti momci dosta ozbiljno shvataju svoje zadatke sad, u kojoj meri će da ih ispune. To je pre svega na njima, ali pristup sigurno da je nešto što bar ovoj ekipi ne sme da bude ni jedno i ne sme da bude upitno, a pogotovo nam u ovom momentu. Mislim da to za sad sa te strane stvarno ne smemo i ja nemam zamerki, a negde će igra biti ovakve, negde onaka, igra je živa i to, na to utiče dosta faktora, ali imamo jednu grupu koja dosta ozbiljno radi i to moram da napomenem. Oni su prvi ispit, ako je to ispit, možda i kolokvijum, dobili, položili protiv Dubočica, koja je iskusan tim, ali je u potpunosti nadigrana i pala pred ovim momcima. Pa
Jeste, Dubočica je jako dobra ekipa, tu nema priče. Mi smo to i pre utakmice, posle utakmice konstatovali da igrački sigurno u samom vrhu, ako ne, da sad ne merimo ovaj... gore je trajali i Popovac po bodovima, ali i Dubočica je sigurna ekipa koja ima sigurno kvalitet za nešto daleko više, ali ovaj naš pristup i naš stav je bio takav i takav je bio i kroz neke prethodne utakmice. Ja, mene nije iznenadilo to što smo i protiv Dubočice izgledali tako kako smo izgledali, jer smo, kažem, i kroz pripreme negde pokazivali da ima tu materijala, da se odigrale neke jako kvalitetne utakmice ovaj, i da ti dečaci napreduju, to je evidentno, evidentno je nekim momcima, ne pričam samo o sad ovom pripremu, nego pričam o nekom delu od letos pa do evo marta meseca, to je već jedan ovaj rad od 7-8 meseci sa zimskom pauzom, nažalost koja je bila malo duža, ali je evidentan pomak od tih momaka i to je ono što sigurno može da nas čini zadovoljno. Vi ste im dali što pokazuje, što je takođe lakmus. Dali ste većini njih da igraju i za podmladak, tako da nisu, imali su još jednu takmičarsku utakmicu koju su dobili. Da, i tu su utakmicu dobili i tu su, ovaj, ne mogu da kažem svi, ajde, ali većina isto ovaj, prišla jako dobro. Jeste vide da odskaču od... Trebalo bi da se vidi. Pa dobro, vidi, malo je bila dosta ujednačena utakmica. Ne mogu da kažem da je neko tu... Pa dobro, protivnik je dobar tim. Korektan je tim, to je ekipa koja se, koliko sam dobio informaciju, tamo bori za sam vrh tabele ovaj, iz Niša. I utakmicu su dobili svakako, što je za svaku pohvalu, ali mislim da svi ti momci treba da koriste i te minute, jer generalno utakmica je utakmica. Tako je, zato sam i rekao to. Tako je. Već sutra će njih 4-5 ponovo ići da igraju protiv Radnika u Surdulicu i da jednostavno je jako bitno da taj igrač ima 90 minuta tokom nedelje u nogama, a da, ne znam, u nedelju pomogne koliko može ili tamo sredu ili subotu kad se budu igrale zvanične utakmice prvog tima, ali je to sigurno samo na njihovu korist. Bože, Manči se vraća, kapitan, iskusan futbaler koji je potreban. Koliko ste mi rekli, neće moći Sekulić zbog kartona. Da, eto, to je... Bože, se vraća posle kartona, Sekulić je dobio taj karton koji ga suspenduje, da ne može da igra ovo kolo i ovi ostali momci, evo imamo još dve aktivnosti danas i sutra i nadam se da će sve biti okej, okay, da su ostali su zdravi. Imamo malog Stojkovića koga bi isto volio da pomenem, dečka koji je nažalost zbog nekih komplikacija ovaj van trenažnog procesa dugo, ali se iskreno nadam da će za desetak dana i on biti ovde i da ćemo i njega imati na raspolaganju. I eto, to je to što se zdravstvenog biltena tiče. Svi su zdravi, znači osim Sekulića, ali opet imamo Božu koji sigurno mnogo znači za ekipu. U krajnjem slučaju kapitan je tima i da ne dužimo njegovom iskustvu i kvalitetu, izlično je govoriti.